Znači, smatraš da je Legija pogrešio, što je sad? Da. Legija je čovjek, ne znaš šta mu se desio. Izvrstan vojnik koji ulazi u kriminal, a ima sve. Ima para, sva vrata mu otvorena, državna bezbednost od njega, vojna bezbednost od njega, i on se okreće nekom Dušanu Spasojeviću i valjda željan kriminala i nekih događaja. A nakon da mu na ratištu nije bilo dosta, nego zna da je dobio sindrom da mora da se dešava nešto. Kad je on čekao Čumeta i on koji je umetnik za pucanje, ispromašuje ga. I ovaj kaže, bolje da sam poslao Kalinića, jer nisi ti, brate, ta... Za grad, ti si za šumu i za... To je rekao Legija Spasojević. Bravo. Jer on je čekao Čumeta, Čume je bio sa momkom iz obezbeđenja i Kalinić je bio zadužen za obezbeđenje, a ovaj je trebao Čumeta. I vap zaglavi mu i promašuje se, ovaj iz obezbeđenja krene i Kalinić... ubije momke iz obezbeđenja, ali da je trebalo i Čumeta, bolje bi to odradio Kalinić. Znači, ovaj kaže, nije ovo za tebe, vidiš da je bolje da sam Kaliniću rekao, ti si za šumu samo, brate moj, i tako.